Ricky. Dio. Cioè, sono Cristian. Cristian. Šatra sa mene obradovali, nego derneku večeras, jel? A, ja naivac. A? Nemoj me dirat, ubit ću te čekati. Kako se šišala? Molim te za dva minuta. Ajmo, Jesse Bilderu. Onaj, ajmo Sip, tamo. Ima li ko ovdje? Ajmo, maca, ima li ko tamo, samo pogledaj pa iz ovdje. Nemoguće. Ni Tara nije tu, ne mogu. Dobro. Ćao, šta je Neca? Nemaš gdje? Sednem. Zbog toga je bio haos. Znaš što je Mina će to sad? Tu sedi Ana. Aj, maca, ajde, šta to radiš? Molim? Što, šta ti je? Ajde, samo leđa, isto klimakterična baba. Ajde, lođaknji. Ma nešto. Dobro, e, maca, ajde, ostav to, domaćice. Udaćeš se, udaćeš se. Da. Ja volim da gutam. Šalim se. Ja sam mislila da ja ovo mogu da... Ne, meni se gađa sperma, ja to ne volim. Tako, zajebala. Da dobiješ drugi odgovor. A Perto, druga kuća, sigurno. E. Čekala sam i ja. Dobro, da, žena, ajde, žena, aj ti, senior. Ostavi to, ajde, monstrume. Ne, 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 hoćeš, hoćeš u Prahu. Gdje je ovo, molim te. Ovaj rak, ovo je, to je to. Gas to. Čekaj, može. Gas. Hvala. O, to, mo. To je maksimum svega. To je maksimum, ovo je izgorelo. To je čisto. Ja prala malo pre. To vidio sam malo prije kako divno si ovo. Ne, ne. Blago kući koju ti zaobiđeš. Dobro! Ajmo, sjedi. Ajde, dobro je to. Jesi sve završila, domaćice? Kasnije ću to što trebam. Molim te, ovo, ja vjer vidiš. To je divno. Koje je ovo meso? Svinjsko meso. Četiri puta mažem kremu. Tara, znao sam da ćeš ono... E, jesmo tu svi? A, jesmo? Idemo se igrat, pripreme za večerašnju žurku. Imate, jesi li završila? Aj, bac to. Ajde, odlazi, odlazi. Dobro, šta ima? Ima li šta pametno da vam ko šta kaže? Šta je to? A? Kokiške? Makaka jebo kolo. Makaki. Onaj, dobro, jel te boli leđa? Ne boli? Da pijem, već sam bio na gastroskopiji i na snimanju želuca. Nemoj biti, stani bola, nemamo, onda ću odgovoriti na pitanje. Okay. Znači idemo, postavim pitanje, ko neće da odgovori na pitanje, srkne nešto. A, srkne, jedan dobro, ja da to koktelčić. Se pijem, ne pada mi na pamet. Srkne, znači srkne, Fran, srkne, nešto. To je istina. Ne povuče.